Cepaj. Morate brzo da klikćete svi. Joj, brzo ga stišće me. Ja, pazi Davida. Čekaj, meni se ne učitava. Dobro, jes. Zađi, pođi. Ajde, puni. Ajde, puni ga. Pazi Davida. Ole ruke od ovoga, jebo ga dan. Jebo te, otpadaj mi ovaj prst mi srađit će me. Uti, samo spawnuj. A pazi Davida, opet. Čudi, spawnuj samo. Da završimo što pre. Viš da su završile već dvojice. Da, ne, pa kak će. Dve familije. To znači da ih ima dosta. Ne, gura jebote. Evo, još malo. Ajde. Nemoj. Slučajno jebote. Ko je gura, ne znam ja. Svi. Uđi Davide vam u krug, Davide uđi u krug. I spama je. Ušao sam. Ajde, evo gotovo, još malo. To je to. Evo ga. Ajmo, idemo, kućemo se centralno. Uf, vidi ga. Neca, Marko i mi banku, brzo. Evo te, kad mi nije prsa do ovaj srednji. Dobro, nek ti otpadne. Ljudi, nemojte da budete ispred banke, nego vama gde su svi. Znam ja gde ćemo. Ma tebi nek nije ispred banke, u tunelima je policija. Da vadim odmah oružje. Da, spremi. Da, spremite se polako. Jedni još nisu završili, pa i ja. Malo ih ima. Malo ih ima, znači četiri ima pune familije i jedna Čekaj, je možda dvojica. Čekaj, koja je to banka, ovo kod fotoaparata? Glavna, tamo kod FIBA gore. Centralna, ova sa žutim dolarom. Što je obično gasimo. Žuti dolar, kod FIBA. Evo ga, postavljamo. Uključite svi prikaz članova, ko nije. Da. Ja, jes. I zadan. Jesam. Odmah gore. Nemoj da gaziš porodicom, molim te. Evo, nas uhvate koliko smo... Samo stanite ljudi, kolima i... Ne uhvatite niko. Ovdje ne hapsu. Ovdje su ovi... Mora da mi se učita ljudi, ja ništa ne vidim. Ovdje smo, dođite ovdje. Da stavljamo koncirilne. Da stavljamo, nego šta? Oni su unutra, u Trezor banki su oni. A da. Vidi šta ga ovih ima. Može. Ne gure auta. Gdje bilo ćemo znači. Ne vidim ja ništa ljudi. Bačite vama, ajde. Ovaj mi je mnogo poznat, ovaj četiri osmici. Ništa, to je Haze ovaj. Ajde vamo. Davide pancir stavite. Pancire stavite ljudi. To ćete baš ispred banke na ulazu. A koji tunel idemo i to? Evo vidite. Sad ćeš vidjeti. Ček se čekamo stave da dođu pa će je moći. Ne, ti skluče stavite. Daj mi 25 za rev. Imaš 170. Ne seri da nas je toliko malo za banku. Biće gadno. Ovo neće da valja nikako. U koji tunel idete, momci? Ima neku pancirku od vas, molim vas, pancirka. Pazi, nije on dao. Ima ih još, iza nas, gledaj koliko ih ima. Tamo ih ima još. Koji tunel idete? Ulazimo u jedinicu, ajmo u jedinicu. Svi kec. Dobro. Ima neko pancir viška možda. Dajte pancirku viška. Znači svi ulazite u tunel 1. Samo da se zavrlo. Da idemo s ostalim. Dok ne rašaju. Ajde ulazite. Idemo, kec, ajde brzo. Padaj. Znači rekao tunel 1. Sretno mogu. Tunel 1. Nema se. U 1 državni organ. 1. Roš. 1 državna organ. Rašajte ljudi. Trčimo, ne mogu brže. Uđite u trezor naše banke. Ovo je Hell Shooksna, nije ovo naše. Bežite da to je Hell Shooksna. Kod mene. Evo vam. World Family. Easy money ljudi, samo držite sad. Samo držite. Samo je. To je. Spamujte, nemoj spamujte, samo drži. Da, klikneš i drži še. Samo drži je. Da. Pazite, evo su. Ma šta je ovo jedno? Samo kopi, samo kopi. Pazi što dolaze, 2000 po 2000.
Da, što brže, ajde, samo skupljajte pare. Ako dođe policija, samo pucajte. Drže ga jedan i dva. Da, nek su dva. Če ih pobiju, šta? Trebali smo pribeležimo koliko imamo na balancu. Ja sam u sliku prije što smo došli, prije što smo išli na banku. Jer pitanje koliko ćemo uzmemo. 3,100, 3,2, tako nešto. E, ljudi izimani. Hvala. Ovo je lagano. I zašto jedan iz državne org? Dani bre, skuplja par. Pa šta radi? Pa nisi u... Pa nema ne, mora bar noga da mu bude u kuku. A ovo su izi bre mani, gde su u državnoj organizaciji, jel to popadao i sad? Evo dvojica, izvedi tek sad dolazi. Možda je Luko rekao da neće ići. Ne, sad će da raši on. Vratno će nas pobiju sad. Nema veze, mi smo nešto parali. Ne, oni ne smiju da, oni moraju da budu pre, znaš tu. Ne smiju oni da budu, došli, ne mogu da nešto za kasno. A dvojica su, to će ih pobiti druž. Sad ću vam kažem koliko smo skupili za sad. Ja sam sliku prije što smo išli. A ima, piše tačno ovamo eventi da su. Za sad smo 236.000 za sad. Ajde, još milion treba, ceo milion da uzmem. Dobro, ima 12,5 minuta, lagano. Trebalo bi da uspio. Ovo je popijačka. Ora je. Još ako ne dolaze državne org ovako do kraja, lagano. Ma neće. On nikad nije bilo ovako, uvijek je bilo neko, nevjerojatno. Ovo je, brati, easy, nešto se desilo, vjerojatno sa organizacijama. Oma ne dođu, sad valjda neće. Samo spanje. Pa i da dođu, oni su trebali već da budu ovdje da nas čekaju. Oni moraju da budu trezor, evo ulaze neki tri. Sad će probaj oni, da pobiju. Sad će vjerojatno da dođu. Druže, samo pucajte prema... Evo dva, padaju. Ma padaju ko... Ma tako uđi, tako ih ubio mi. Dobro, samo neka ih drže. Oni neka ih zadržavaju, mi će skupljamo. Petvorica. Evo, penisi, tek sad ulaze. Ništa ni te ne prema vratima tamo. Ovdje su možda. Ajde. Ja skupim pare. Evo, ne mnogo. Samo skupljaj. Evo su sebini. Pa samo skupljaj pare. Znam, skupljam ja i gledam kroz vrata ova. Ijo, 17. Ijo. Sad mislim da bi trebali... Skupljajte vi, ja ću da gledam. Skupljajte vi samo. Lele, 37, brat. Skupljaj. Ovo je greška, sad ne bi trebali da dođu. I nas čuvaj tamo, kada. Zajedno stajite jedno, mi. Lele. Staga ih! Skuplje, što možeš! Skuplje, ajde. Rašove. Ja vidim Lukata na mapi. Pucaj po njih. Ubio sam. O, kume, cepaj ih. O, Dani, cepaj ih. Ubili ste lika iz fama. Ej, jebiga. Nema vez. Puce. David, uđi u krup, iskupljaj. Pao jedan. Pali troje. Nek uzme neko pušku, nek pokupi. Eto, uz, aks. Kupio sam ja. Aks. Imam ja medkit, ću te dignut. Pa ima medkit, nek digne Danija. Imam 2,5 minute da skupim. Evo ja ću. Digni ga. Diži ga ti. Ajde da kupimo i puške i da pucamo. Pao sam. Ima i mnogo. Seba kralj me ubio. Pa ne sme on te ubio. Seba kralj. Vraćam se. Mislim da nije naravno. Vraćaj. Mora proći 2 minuta. Možda zato što smo crni pa mislio da smo... Pao sam, diži me. Diži ga, nekoga ne... Au, bolnica Sandy.
uzmi... Ajde dižite, ja nemam diži, kit. Nek neko diže, ne mogu ja sve. Ja nemam kit. Ja... Kako ga ne možete dignuti? Ja kit je bi ga da ga dignem. Čuvam ja stražu za... Pa stop, kako nema kitove? Već ga neko spašava, ne? Samo skupljajte, samo skupljajte. Ovaj nas ovdje sve ubio. Da mogu uzem pušku. Da obučem novi pancir, kale. Ne može, dva minuta mora proći. Ne možeš. Skupljajte, skupljajte ovaj. Valjda se vraćam. Vrati se. Vraćaj, vraćaj. Da, vraćaj. Šta pitaš? Vraćaj. Sendi bolnica se da znate ako se pa. Ema vezda, ne. Ima još 8 minuta. Nije bitno da svi budemo u Sendiju. Evo sad ide brže. Koliko para imamo, ja ne vidim. Nek se skloni se u stranu, pucaju te. Samo... Treba sad gledaj, ti samo skuplje par. Samo skuplje, samo skuplje. Skupljam ja, nek se skloni nek se u stranu, pošto ga hitaju. 702.000 za sad, 702.000 za sad. Ajmo dalje. Pazi državne org što su ovdje popadale kod nas. sad ću se ja presvučem da znate da ne budem... Ajde, vi samo spawnujte naši, ajde, ajmo. Držite. Da, malo spawnujte ako neće. Evo već došlo. Držim. Neco, nemoj da pikaš, čekaj, nemoj pikat, kume. I vidi da li možeš da staviš drugi pancir. Da. Vidi ovo, tamo noći. GG, momci. Bro. Ovo smo odlično odradili, baš odlično. Da. Da, kad nisu došli toliko na početku. Dobro, sad ima više policije. Izgleda i oni što nisu završili, sad i oni došli. Uspravi da radi. I tako da pokidali ovo. A mi ste skoro milijona već... Hvala Luka, hvala! Hvala Luka, bazi ovaj. Gurno me, brate. Gurno me s autom. A za to mu kažeš hvala. Lagano milijon, če ja dok stigne, vi ste pokupili milijon. Ja, pazi ovoga, dovršite me koji neće, nemoj da pucite u njega. Nemoj u njega, zašto si pucao, Ljubomir, će dođe ponovo, će nas napadnuti. Neće. Ne pucaju ljude, neka su, neku miru. Ja ih ne pucam, ja samo držim pušku na cilju. Mesečino si pukao noga. Preko puta puca. To je uvega. Da, ne, preko puta. Vidi, šta ove habe ljudi? Ne, dovršavajte. Pa nema, možeš ih dovršiti. Pa možeš, ali mogu da dođu ponovno. Pa možeš, ali ne. Pa možeš. Zašto? Kale, ovo je bombona, znači. Nema, evo ja dok stignem, vi ste gotovi, već ste trezor uništili skroz. Koliko ima još? Ne mogu da gledam sad, kilometar sam od banke. Nije bitno koliko ima, kupi samo. Vidjet ćemo poslu. Pisat će vam od jedan put da ste opljačkali ceo banku, to je to. Znači uzeli smo, brate, sve. Milionče, čisto milionče smo uzeli, stop. Evo imate još vremena, ali nema više policije, nema. Neco, ne izlazi samo u pljačkaj, ne izlazi samo u pljačkaj. Ako... Pet državne organizacije, od toga dva popadala lika. Nema, gotovi se, sam petrovica. Brat, otpadoš mi sti. Evo vidi, na 28, još jedna uša. Ali vredi, brate, bonusi su de... Banjiši su debeli, ali 150k otvrlike. Pa nije baš. Vidjet ćemo pasku. Pa... Kodilo ima neke delo. Milion podeljeno na 8. Računi. Če da uzemo milion prvo. Kupite. Što više. Evo to je to. Gledaj neko... Svazni smo ćeli. Uspjeli smo, milion će izgleda palo. Gotovo je. Uzeli smo milion. Da se pucamo sad sa ovima ili ne? Ne pucate porodice, nikako. To je to, uzeli smo, idemo da... Ja mislim da idemo odavde, a? Da, idemo, to je to, gotovo je. Kraj pljačke, možda skinete pancire. Više nema što da vas puca. Kidamo oružje. Da, sklonite oružje, pancire, skinite, nisu potrebni više. Samo da skinem. Nema potrebe, više se ne puca. Meni nisu skinuli ni ceo pancir. Neće skinuli, ali ni ono... Ne znam, ali treba da budemo do kraja tu, a? Ne, zašto bi, opljaškali smo. A kako bi še s Rockstarom smo radili, do kraja? Pa ništa, išli smo. A idi prvo vamo, čekaj, mora da nam kaže da je uspješna banka. Idi prvo fan kuća, pa ću ja sam da dođem vamo. 4.252.000 imamo na balansu. Pa to je to, leglo je. Uspjeli smo. Da, leglo je, ali čekamo da uspješna bude, sad čekaj.
Pa ne može šta, to čekamo, ono, mi smo uspjeli, sve izvukli iz trezora. To čekam. Sačekaj dva minuta, ja sam takav čovjek, znaš. Nesiguran, već sam u stanju. Ne. Jeste leglo? Ajde, uđite u fan kuću. Jeste leglo da sačekamo, brate mili, nećemo odmah da uzimamo. Lepo je da vidiš, porodice su uspješno upljačkale banku. To je, to moram da slikao da vidiš. Easy peasy, brate, slikajte ovo koliko smo uzeli, brzo ovo dok ima rang lista ova. Eventi pa ovo. Dok ima rang lista da vidimo koliko smo uzeli. Ja sam moje pare prebacio. Imam 4.250.000. Print screen, evo da slikam je ovo. A kle što me zeza, neće da mi screenshote. Ja imam sliku i prije i pokusao. A, pazi, jedna familija uopšte nema. Kojih je be, mi smo uzeli milion. Pazi, nas četiri familije smo išli na... Ne mogu da screenshotam jas, neko će mi pošalje sliku pa ću ja da... Ima sam ja, da sredim ono za... Ništa, izvuči Milku i idemo farmhouse da vidimo. Da. I to je to. Od toga skidi provizija i to će odbijemo, samim tim su mu njivalno nešto nam bonusi. Mogu li ova maske pobacat, meni ovo smeta malo inventory. Da su vam ostali neki panciri, nešto slučajno. Još. Jedan cel pancir. Meni isto, jedan cijeli. To se vratimo. Ono, ako da vratimo sve to, ono da sve što ostalo imali za sljedeći put. A sad će bonusi samo da ovo pratim ili piše da smo uspjeli. A, ovi brate, te 460.000. Nema veze. Bitno smo pobili sve, to će da bude uspješno. Gle sad, evo sad će. Nije to bitno, bitno mi su izvukli iz trezora. Ajde bre, šta bi? Neće. Evo ga, porodice uspjela da pljačkaju trezor centralne banke. To je to, bravo, moci. I to je slikano. Da izračunam sad, da ne morate kasnije. Oh yeah. Ništa, imamo kuća. Kažite mu samo da se čeka, da idemo odmah dan bonus, da... Ko ide? Napišite mu gore, se čekaj samo bonus da dobiješ ovaj. Kala, ja sam otvorio sad malo pri Battle Pass nešto i dobio sam... 10 piše metalni otpaci. Psycho, stup, Psycho. Samo sekunda ovaj... Budi tu, samo sekunda, molim te. Dan. Samo sekunda. Idemo redom. Municiju nisam pokupio. Dobro. To je to. Tvoj bonus. Ovo je tvoj bonus. Ajmo dalje. Nemojte mi ništa prebacivati, nemam ove... Mesta. Ja ću ti u rama staviti ovo što mi ostaje. Novac. Tadex. Ti ostao neki Louis Vuitton pancir da popakujem tog jepek da imam, pa ću ti dan kad treba. 42 je to. Evo i tvoj deo. Da. Samo sekunda, idemo Tadex. Ja. Tvoj deo. Hvala. A i o sliku onda i to je to. Evo i tvoj bonus. Hvala šefe. Evo i tvoj bonus. Hvala. Hvala. Aj, postavite se ovdje u zid pa da slika i to. Ej, jebi. Evo i tvoj bonus, brate. Hvala. Ej, Dani. Ajme, ja idem krasiti. To je to, milion će vam je leglo.